не Марта, а это Марта. Это не Марта, все знают, понимаете? Он тоже в Туане, как он ходил. Pokreće savjesta kao stranka koja je poznata po tome da se fokus stavlja socijalnu pravdu i da prava, rodnu ravnopravnost. Nevladinih udruženja, svih nas koji možemo nešto da učinimo u bilo kojoj sferi društva, bilo kojoj poslovnoj sferi. Na kraju krajeva 8. mart jeste simbolika prava na jednake šanse i mogućnosti.